da sa Kancelarijom za javno ulaganja sarađujemo dobro. Rekonstruisana je škola 8. septembar i nastavit će se radovi tamo koji su dogovoreni. Ako setite kad je bio predsednik Vučić, rekli smo da će se doraditi toaleti, deo fasade i deo dvorišta. I projektna dokumentacija za to spremna, to će se raditi. Rekonstruisana je škola Mladost, ali onda smo se dogovorili da ćemo uraditi i sportsku salu za školu Mladost, što je fenomenalna stvar. Izrađujemo projektnu dokumentaciju za to. Izrađena je projektna dokumentacija, objavljena javna nabavka i završena. Ja mislim da će se ovih dana objaviti koji je izvođač radova za osnovnu školu Sveti Sava. Preko milion i ne znam koliko hiljada eura će se uložiti u tu školu. Čekamo dozvolu za raspisivanje javne nabavke za rekonstrukciju kompletnog gimnazije. Radimo... Ugrejanje je fenomenalna stvar, takođe, 8. septembra. To je sad što sam rekao, radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje. Da. Vi ste više puta, ja još uvijek nisam, ali obići ću to i sa vama i ja, sa medijima, uređenje kanala Rogoz. To takođe radimo sa Kancelarijom za javno ulaganje. Negde oko 560 metara se radi. A koliko pare Kancelarija dala nam od... Znači kako nabrojaste? Pa dosta. Dosta pare. I radit ćemo projektnu dokumentaciju za staru školu Vuka Karadžića. Čekamo da se objavi lista za to da možemo da radimo projektnu dokumentaciju za pedagošku školu, da se rekonstruiše i pedagoška škola, pa možda u nastavku i srednja stručna škola. Odvojili smo novac za projektnu dokumentaciju i već su obišli neki koji će verovatno dati ponudu, nadam se da hoće projektanti za uređenje bolnice. Još dosta para ćemo u narednom periodu odvojiti za projektovanje unutrašnje rekonstrukcije bolnice. Malo sam rekao za Rogoz šta se radi 560 metara i rekao sam još 4 faze, dakle do kraja naše nadležnosti sa kanalom Rogoz ćemo raditi. Radimo dvorište osnovne škole Dušan Radović sa Ministarstvom privrede. Pre neki dan sam se čuo sa pomoćnicom ministra privrede oko novog konkursa, pošto smo kandidovali ulicu 7. juli za potpunu rekonstrukciju i očekujemo da sa njima to radimo. Oni su mi rekli da o tome prvo treba da odlučuje EIB, dakle Evropska investiciona banka, da će to biti krajem septembra i da će se verovatno odluka doneti krajem oktobra. Ja sam pomoćnici ministra Biljani Žarković, sa kojim imamo dobru saradnju, rekao da je za to za nas kasno. Mi bi volili da ulicu 7. juli uradimo ove godine. I da bi bilo možda dobro da mi razgovaramo sa Evropskom investicijom bankom i sa Ministarstvom privrede šta bi radili naredne godine. Da, pravo. Jer ako mi ne uradimo sad u ulicu 7. juli, gde je naš učešće negde oko 16 miliona dinara, onda će nam 16 miliona dinara ostati neutrošeno u budžetu. Da.